Jesi, Max. Ovo si je prvi četvrti. I još jedno obaveštenje za sve vas koji ste danas, molim vas, sinovi redara u žutim majicama. Jel tako, Davor i Dario? Nemojte slučajno da neko bude na ulazu. Evo borbe, evo sudara, evo i udara, evo i prvog dodira, može li prvi aplauz u borbu publiko? O, vidi, vidi šta se dešava, Reni, Raško polje, se trese, ko će danas po harda ponese? Jesu zaprašali, braće. Skreme, skreme. Samo da se telefon ne onaj ne pregrije. Pa vredi li ovo još većeg aplauza publiko? Vredi, vredi. U areni su Rambo, Edira Tukića i Jablane, Josle Blaževića, Joso, Joso! Ima li Danijela Djego tu? A idi Žega, bro! Kako je on dobra borba, dobra reči! Ovo je najgore što da će ostalo biti dobri! Ej! Ej! Da malo je rani! Hajde! Hvala Krunoslave, svaka čast! Druže Krunoslave, tamo je dvije tombole, popala ćemo. Evo, ovo ne. Aj sve do jedna 10 kila, 20, to se morate uleći. Ovo je previše, pa nema. Ovo, ovo, nije previše. Šta kaže glavni sudija Zoran, to nas iz oka? To ja sam ti rekao. Borba za 10. Ja sam ti rekao. Žile. Ne moraš jedno dalje proći. Rambo! Pravi Rambo, Edina Tukića, leče i navijači Rambo! Ima Edin svoj navijači! Imam ja. Ne dimi. Šta šti ne? Da vidimo kome će biti treća sreća. Da li Šahid ovjerni sa svojim Edinom?